Ćao i dobrodošli u novi video. Video posle toliko dugo vremena. Recenzija proizvoda. Uporedna recenzija dva proizvoda, stari i novi. Da li su baš zaista stara i nova verzija istog ili je nešto kompletno drugačije? Nedostajala mi je ova forma. Želela sam da snimim ovaj video u formi za Instagram, međutim ja mislim da Instagram prosto nije za ovaj tip videa i da ovde na YouTube-u lepo možete sami da prelistavate kako šta želite i ovde ljudi dođu da čuju nešto više, a na Instagramu prosto žele neke stvari mnogo brže i mnogo jednostavnije. Meni je ova forma videa mnogo nedostajala. Jeste probali ikada ovu spravu? Znate li vi koliko je ovo dobra stvar? Kad pomislim na rasvetu, treba mi. Ostavila bih ovo ovako, a mislim da nije najbolje da stoji ovako na glavi, ali zapravo jako prija. Nadam se da ste mi dobro. Ukoliko vam se ovaj video dopadne, like, comment, subscribe i sve po redu. I prelazimo na stvar. Ovde imam dva proizvoda iz Le Beige kolekcije. Jedan je Water Fresh Tint, a drugi je Water Fresh Complexion Touch. Da vidimo u čemu je razlika. Jedan je u medium plus nijansi B40. Neminovno je da će ove dve nijanse sada biti previše tamne. Ova će se prilagoditi više koži i sad ćemo da vidimo i ova. Ovo su letnje nijanse, zapravo u stvari ova, kao što sam rekla, se poprilično prilagođava. Ova ne baš toliko i sada će mi biti obe previše tamne, ali imate dovoljen izbor nijansi. Recimo da je B30 za ovaj moja nijansa, moja zaista prava nijansa, a ovaj medium, medium plus. Obe verzije dolaze u 8 različitih nijansi. Mogu da se kupe kod nas u Sephori i u Jasminu. Radit ćemo sada uporednu analizu oba ova proizvoda i da vidite vi kako oni izgledaju. Ja na obrazima, na licu nemam ništa, imam vrlo malo šminke na očima i vrlo malo maskare. Trljala sam i oči, tako da pitanje je šta je tu ostalo, ali to ćemo apsolutno zanemariti. Znači, bitno je ono što stavljamo na lice. Nadam se da će se lepo videti i da ću lepo uspjeti da prikažem ono što ovi proizvodi zaista jesu i koja je njihova funkcija. S obzirom da su oba malo jača kada je cena u pitanju, mislim da će vam ovaj video biti od koristi. Prvo što ću uraditi jeste da ću obe kapljice staviti na dlan da vidite razliku. Potom ovaj. Ne, ovo je Water Fresh Tint, Water Complexion Touch. Ovaj ima 75% vode, moguće da je zato dosta razređeni i da brže klizi po ruci. Ovaj drugi ima 60% vode i to je ono što se meni zapravo najviše dopada kod ovih proizvoda. Oni prosto imaju taj hidratacijski efekt, tu prozirnost na licu. Oni izgledaju toliko prirodno i vidite sad, i vidite ove čestice boje koje oni imaju su zapravo koncentracija te boje. Ovaj novi Complexion Touch ima ultrakoncentrisane pigmente tih mikro kapljica i deluje ovde dosta gusto. Kada kupujete ove proizvode, uz oba dobijete četkicu, što je jako velika prednost. Uz ovaj ide ova četkica, a uz ovaj ide ova kao, pa izgleda više kao concealer četkica, ali on zapravo i služi više za prekrivanje. Da ih razmažem na ruci. Ok, ako zanemarimo nijanse, mada vidite koliko je ova na Water Fresh Tintu, koliko je lepša nekako i toplija boja, koliko ovaj ide dosta na narandžasto i ovaj je mnogo, mnogo onako da kažem vlažniji, više se sija, prozračniji je, dok je ovaj onako baš gušće koncentrisan. Isto je vrlo lagan za razmazivanje, ali vidi se značajno veća pokrivenost, brže upijanje. I s obzirom da je išla jedna puna kapljica ovde i ovde, evo ovog proizvoda još ima. Inače da, zanimljiva stvar je što ovaj dolazi u 30 ml stari.
a novi ima 20 ml. E sad, ja se vodim nekom logikom da je koncentrisovaniji i da se ovaj proizvod možda malo brže troši, zato što se ovaj troši ekstremno brzo. Znači, vi ne možete zamisliti koliko se to brzo troši. Sad kad sam ih razmazala na ruci, vidite li razliku? Mislim, meni je, ajde, ako zanemarimo nijanse, ovaj je i dalje na površini kože, nije dovoljno upio. Ovaj je upio, ali ne previše. Jedan i drugi imaju taj neki prozračni moment, međutim, ovaj više ima taj neki gloj efekat i sija više od ovog complexion toucha. Krenut ću jednu polovinu lica da radim sa ovim. I stavit ćemo jednu pumpicu, potom uzimam njegovu četkicu koja ima ove guste, guste dlake, ali za razliku od one, ove dlačice su kompletno ravne. I volim da krenem ovdje od nosa. I da razmazujemo ovako. Inače, ja jako volim ovu četkicu, meni ova četkica služi za kompletno sve kremaste proizvode. Efekat se vidi, znači, malo kasnije. Ono što ja volim kod ovog, ovaj proizvod koji može da se koristi kao neka baza, primer za puder, a opet može da se koristi i kao samo lagani puder koji ima toliko malu moć pokrivenosti, bukvalno da onako tek zakamuflira crvenilo na licu, pore, flekice, ali zaista tek. Od njega ne možete očekivati neku pokrivnu moć, zato i kažem, nekima može da posluši kao baza, onako da lijepo hidrira ispod pudera, a nekome može da bude, koji ima onako sjajan ten, a treba mu malo hidratacije, njemu može da bude sjajan kao lagani puder. Vidite da ovaj lijepo onako, lijepo se lice presijava od njega, nadam se da možete da vidite to. Ostale fleke koje se vide. Sada je vrijeme da probam ovaj drugi. Okay. Ova četkica je zbog svog oblika dosta nezgodnija u odnosu na ovu drugu. Zato što ja ne znam, evo, napravit ću ovako za štraptice. Ja ne znam kako bih ovo izblendala. Mislim da bi uz ovaj mnogo bilo lakše da se koristi četkica baš za šminkanje. Ovaj, za razliku od onog drugog, ima medium coverage, kao medium, srednju moć pokrivenosti. I on ima taj kao concealer efekat. To sam posle pročitala i sama, ali mi je rekla devojka koja radi za Chanel. Ja ovdje ne vidim sad preteranu razliku u boji, s obzirom da je na mojoj ruci ovo izgledao ekstremno tamno, da ja ne vidim, a zoomirat ću da vidite i vi, preteranu razliku u pokrivnoj moći. Ok, dodat ću po još jednu pumpicu i jednog i drugog. Ono što meni lično deluje da je ovaj više gloji, a da je ovaj complexion touch malo više mat. Oba su na dodir vrlo slična i sad ću samo dodati po jednu pumpicu. Ova četkica je neuporedivo bolja, bar meni lično, a ovo je četkica koja se koristi za regije gdje se koristi četkica za korektor. I ovu ću također, ajde, stavit ćemo i ispod da se vidi kako prekrije podočnjake. Ova jako lijepo ide ovdje ovako, u ovaj predeo. Jako mi se dopada tekstura i jednog i drugog proizvoda, možda malo više Waterfresh tinta, zato što je to što ima kao te pigmente boje i tu vodenu teksturu i tako lepo izgleda kada se razmazuje. Meni ovdje onako izgleda zaista da koža jako lepo sija.
vrlo prirodan izgled lica i ono što je najinteresantnije, ovo izgleda kao da je moja boja kože, moje lice ne izgleda kao da sam stavila neki puder. A sad sam nanela dve pumpice. Znači ono što je potrebno da biste imali taj second skin efekat jeste da nađete odgovarajuću nijansu, onu koja vama paše, i kad je nanesete prosto se neće vidjeti da imate bilo šta na koži. E sad da dodam još jednu kapljicu ovog drugog i da se namučim ponovo malo sa ovom četkicom. Ono što je super, evo i ova četkica je čak i bolja od one za ovu regiju. Svakako za područje oko očiju. Jednostavno mi je jako teško da zamislim ovaj oblik četkice za nešto što se nanosi na cijelo lice. Mislim da bi ovo trajalo i trajalo i trajalo neverovatno dugo i na dnevnom nivou kada žurimo mislim da bi prosto bilo više fleka na koži nego što bi bilo rezultata. Da, vidite, jedan red, drugi, treći, četvrti, vidite ovo, prosto tap, dap, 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 a ovdje bukvalno i šrafiram lice. Ok, ne idem sada na vrat, jasno je da želim da pokažem samo ovaj deo, jasno je i da je ova nijansa tamnija. Ono što sam primijetila jeste da nanošenjem ove druge kapljice, odnosno drugog sloja, definitivno se dobija pokrivna moć malo bolja i kod jednog i kod drugog. I moram da kažem da ovaj ima bolju pokrivnu moć. Jako smiješno, ali sad tek kad sam uzela ogledalo, vidjela sam da meni uopšte ova strana nije dobro izblendana. Vidi mi se razlika na nosu, vide mi se fleke ovdje i sad ću samo pokušati to da rešim. Ono gdje mi se ovaj više dopada je definitivno ova okoločna regija, zato što je lepo prekrio podočnjake, a ništa se nije uvuklo u ove fine linijice ili bore. Da, i jako lepo sija ovaj deo. Kako vam sada deluje? Ono što je interesantno jest, kada se stave odvojeno, recimo na cijelo lice, Waterfresh Tint deluje mnogo, da koža ima veći i bolji gloji efekat. Kada se stavi ovaj, deluje da je više mat, da je upila. Međutim, hajde pogledajte sada i steknite razliku. Ovaj definitivno ima bolju pokrivnu moć, on također sija na koži. Ovaj ima manju pokrivnu moć, ima neverovatnu prirodnost. Ovaj je moj favorit što se tiče tog efekta second skin, zato što možete da ga nanesete i da kažete ja zaista nemam ništa na licu, nego imam bukvalno ovako lice, zato što se ta nijansa stopi sa kompletnom teksturom kože i izgleda kao da je deo vaše kože. Ovaj izgleda također vrlo prirodno, ne prave se bore ovdje, ne prave se linije, međutim vidi se da imate mrvicu nečega na koži. Ne trebaju vam oba ova proizvoda, potrebno je da se odlučite za jedan. Ukoliko se dvoumite, znate da uvek u Sephora možete da uzmete testere, da probate oba proizvoda u svojoj nijansi i odlučite se koji vam više odgovara i da taj kupite. Razlika je šta je to što je vama potrebno. Pravo da vam kažem, ja koja sam bila onako veliki skeptik, zato što sam veliki fan ovog proizvoda, bila sam, nema šanse da će mi se ovaj dopasti. Međutim, nakon što ih testiram sad ovako oba uporedo i gdje mogu da vidim, ja zaista ne znam šta bih vam rekla i koji je od njih bolji. Definitivno bolja pokrivna moć, lakša pokrivna moć, nisu lepljivi, lepo su upili u kožu, koža ima taj lepi, sjajan, prirodan finiš kod oba. Možda bih preuzela Waterfresh Tint za leto i Water Complexion Touch za zimu. Zato što ima tu bolju pokrivnu moć i mislim da i Complexion Touch može da bude zimski u smislu da ide kao baza, a može da ide i samostalno i
Mislim da ima onako, s obzirom da zimi hoće koža više da ima neko crvenilo ili tako neke momente, onda mislim da je ovaj možda bolji za zimski period. I ono što mi je još interesantno jeste što ovdje ima 20, ovdje 30 ml. Ja sam sada stavila po dve pune pumpice za svaku stranu lica, što znači da dve pumpice do 3, 2,5 su dovoljne za jedno nanošenje na lice, dve otprilike, a to je dosta proizvoda i jako se brzo troši. Ako je ovaj proizvod, ja sam mislila koncentrovanije, drugačije se razmazuje, manje se proizvoda troši, međutim troši se možda za sve nijansu manje proizvoda. Vidjela sam da mi malo više treba za ovu stranu, ali što znači da ovaj manji proizvod zapravo da neće ostati tako duže u upotrebi u odnosu na ovaj. Ono što mi se dopada kod ova proizvoda jeste da daju nekako svežinu licu, da lice izgleda svežije, odmornije. Moja koža nikako nije sveža i odmorna, zato što sam ja legla sinoć u 1:30 i ustala u 7. I definitivno je nešto što predstavlja dosta onako umornu kožu. Međutim, sami proizvodi nikada neće načiniti svemogući efekat ako vi ne hidrirate i ne ponašate se lepo i nežno prema svojoj koži. Znači, važni su proizvodi koji se nalaze ispod ovih proizvoda, važne su kreme, važne su tonici, važni su serumi, retinol, niacinamid, šta god da ko koristi, sve je to deo nege i sve je važno. Znači, nije dovoljno kupiti skup proizvod, skup puder, skup primer i onda reći, ja, on mi ne odgovara. Bitno je šta ti stavljaš još uz njega. Znači, ne svodi se sve samo na skup proizvod, skupit ću skup puder. Po mom mišljenju je i dalje bitnije uložiti u kremu koja se nalazi ispod tog pudera, u serum koji dublje prodire u kožu i koji ima još jaču moć hidratacije. Potrebno je da koža bude naravno i zdrava i što je više moguće čista, da se lijepo negujete, a tek onda dolaze proizvodi za lice, pogotovo koji su skuplji. Lice je jedno, naše je, tako da treba da ga pazimo dobro. Ono što je moj ključni zaključak jeste da su oba ova proizvoda sjajna. Ovaj definitivno ima, kao što oni kažu, više taj concealer efekat i više kao za prekrivanje. Meni se jako dopada kako izgleda na podočnjacima, znači ne znam koliko vi sad možete da steknete utisak, ali ja vidim ovdje na ogledalu da prosto mi se nije ništa uvuklo, kao što korektor nekada ima te momente da se uvuče u borice i da mi napravi te linijice koje mi se nikako ne dopadaju. Možda, evo ovako, možda bi ovdje negdje bila razlika da ko ima jako masnu košu, Water Fresh Tint nije možda najbolji izbor za njega, a ovaj bi, Complexion Touch bi bio bolji izbor za njega, prosto zato što ipak ima mrvicu veći mat efekat od ovog. Ono sa čim se ja ne slažem, a što oni kažu da jeste, da ovaj ima srednju pokrivnu moć. Meni je ovo i dalje lagana, samo je ovo jako lagana, a ovo je lagana moć prekrivanja. Ovo nije medium coverage, prosto nije mi prekrio apsolutno ništa, možda jeste u flekicu ovdje, ali ja i dalje vidim fleke ovdje, vidim ovdje nešto, vidim i blago crvenilo, tako da nije to ta moć pokrivenosti. Ukoliko volite full coverage, ovo nikako nije proizvod za vas. Znači, ovo vama može da posluži eventualno kao baza i to je to. Ovo je za one koji više vole zaista taj prirodni efekat na koži i mislim ja sam definitivno neko ko spada u tu grupu ljudi i neko ko večito istražuje i traži u proizvodima upravo to nešto što će se razlikovati od drugih, što će dati taj neki što prirodniji izgled sa što manjom količinom proizvoda da se što manje vidi na licu, i definitivno se to postiže ovim Chanelovim proizvodima. Ovo bi bila kratka recenzija o ova dva proizvoda. Mislim da su zaslužili poseban video i nadam se da ste uživali u videu, da ste dobili korisne informacije. Ako nešto nisam rekla, mislim da ste dosta toga mogli i sami da vidite na koži, kako
kako se koža ponaša, kako izgleda i evo sad i nakon nekoliko minuta kako stoji na licu, kako su se boje stopile i kako one izgledaju. Možda je moj malo veći favorit i ljubav ipak ovaj stari u odnosu na ovaj novi, ali zaista je onako što bi se reklo mrtva trka i minimalna razlika, iako imaju drugačiju funkciju i zapravo su drugačiji. Ovaj ima recimo za tu regiju oko očiju, neprikosnoveno je bolji u odnosu na ovaj, ali eto, to su te neke male finese. Pišite mi ispod videa ukoliko ste probali bilo koji od ovih, ukoliko imate neka dodatna pitanja, nešto što nisam spomenula i još jednom se radujem što sam konačno ponovo snimila ovakav koncept videa. Ljubim vas puno i družimo se ponovo zajedno. Ćao!